Bez cenzure. Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Bez cenzure. Veliki pozdrav upućujemo svim gledaocima koji nas prate širom Srbije, Bosne i Hercegovine, putem naše internet adrese www.ktvtelevizija.com i naravno veliki pozdrav za sve one koji nas gledaju i putem drugih kablovskih mreža koja nas reemituju. Šta je donela rekonstrukcija vlade? Da li su najavljene mere štednje, racionalizacije i smanjenja broja zaposlenih u javnom sektoru dovoljni za izlazak zemlje iz krize? Da li timski rad na dogovorenoj politici na nivou države donosi rezultate i koliko pojedinac u vladi može doprineti sprovođenju dogovorene politike? Koji su najveći izazovi koji stoje pred Srbijom u narednom periodu? O ovim, ali i drugim temama u večerašnjem izdanju emisije Bez cenzure razgovaramo sa zamenikom predsednika Komiteta vlade Srbije za saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i predsednikom Ujedinjenih regiona Srbije Mlađanom Dinkićem. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Bez cenzure i evo da krenemo zapravo od najaktuelnijeg, od novim najavljenim merama vlade Srbije u oblasti privrede i finansija. Zapravo, protivite se rešenjima vlade kada je reč o racionalizaciji i štednji, kao što su ona o smanjivanju plata lekarima i profesorima. Glasno ste se zapitali da li je pravedno da policijski službenici koji na šalterima izdaju lične karte dobijaju bonuse od 10.000 dinara mesečno, dok se lekarima i profesorima plate zapravo smanjuju. Koje su vaše najveće zamerke kada je reč upravo o najavljenim merama u oblasti privrede i finansija? Pa faktički ne postoji ni jedna ofanzivna mera koja bi ljudima i privrednicima dala nadu da će u Srbiji biti ne sutra bolje, nego preko sutra bolje. Mi stalno slušamo kako danas mora da se trpi da bi preko sutra bilo bolje, jer i sutra mora da se trpi, a to preko sutra nikako da svane. I plašim se da sa ovakvim konceptom nikada ni neće doći do tog poboljšanja standarda. Vlada je svesno napravila budžet koji smanjuje potrošnju i oni su projektovali da će privredni rast sledeće godine biti duplo niži nego ove godine. A ove godine je bio 2%. 2% bi bilo dobro da smo mi zemlja koja je razvijena, ali za zemlju kao Srbija treba 4-5% godišnje rasta da bi ljudi mogli da osete neki boljitak. Ali čak ni tih 2% koje je ostvareno ove godine, pre svega zahvaljujući zaista snažnom rastu izvoza, koji je bio rezultat, ja bih rekao, dobre industrijske politike od pre 5 godina, kada su prioritetni sektori postali automobilska industrija i kada je automobilska industrija pokrenula mehanizam u kompletnoj industriji, ali nije dovoljno, jer imamo samo jednu fabriku automobila, trebalo bi u naredne 4 godine da uradimo sve, da makar još jednu do dve fabrike privučemo da instaliraju svoje kapacitete u Srbiji. Imamo 150 kompanija koje proizvode autokomponente, treba da ih bude 500 da bi imalo više posla i da bi ljudima bilo bolje. Dakle, umesto da se intenziviraju napori za podsticanje investicija, ti podsticaji se ukidaju, a s druge strane se ide na smanjivanje plata lekarima, profesorima, sudijama, na realno smanjivanje svih plata i penzija. Svih plata i penzija, zašto? Zato što svega 1% će biti rast penzija, a inflacija se predviđa najmanje 5% u optimističkom scenariju, što znači 4% će biti pad realnih penzija i realnih plata, čak i oni koje su niže od 60.000 dinara, dakle svih plata zaposlenih. I onda se postavlja pitanje, kada je poslednji put bilo povećanje plata učiteljima ili medicinskim sestrama i lekarima? Poslednji put je to bilo 2005. i 2006. godine, igrom slučaja kad sam bio ministar financija, tad je povećanje bilo 20-30% u toj godini. Tada i nikad više posle toga. I postavlja se pitanje da li će ikada ljudi koji rade u školama, koji rade u domovima zdravlja, u bolnicama, da li će do kraja svog radnog veka uopšte dobiti bilo kakvo povećanje, do kraja radnog veka, ne u narednih godinu dve dana. I da li će penzioneri do kraja života svog dobiti povećanu penziju, ili će se stalno pričati o tome da je Srbija pred bankrotom i da zbog toga mora da se steže kaiš, da se štedi, smanjuje potrošnja, smanjuju plate penzije i povećavaju porezi. Ja mislim da je Srbija, ja neću da tu krivim sadašnju vladu za to, ali 5 godina od Cvetkovićeve vlade, jer 2008. krenula kriza, u pogrešnom ekonomskom konceptu. Taj koncept nije bio potpuno pogrešan, jer neke stvari su urađene kako treba, ali ključna greška, to je ceo kurs.
Smanjivanje potrošnje znači zapravo smanjivanje proizvodnje. Smanjivanje proizvodnje znači manje posla za ljude. Dakle, mora da se izađe iz te matrice i se vidi gde je problem. Ja sam bio ministar financija evo sad u posljednjih godinu dana. Proleto sam shvatio da sa takvim konceptom koji sam ja po inerciji krenuo da sprovodim prošlog septembra, nema šanse da se stvari preokrenu. Dakle, i sam sam shvatio da je to nemoguće, izašao sam pred vladu, dok sam još bio u vladi, sa predlogom da potpuno obrnemo koncept. A to je da umjesto da smanjujemo potrošnju ljudima, da smanjimo dugove. I predložio sam da prevremeno otplatimo 2,5 milijardi evra najskupljih kredita koji su uzeti od 2008. godine pa do danas. Niko to, međutim, tada nije smeo da podrži, jer su rekli, narod neće to vidjeti. Ako mi damo 2,5 milijardi evra da bi smanjili dug, pa kako narod to neće da vidi? To je bacanje para s aspekta političkog. A suštinski je to jedino rešenje. Jer kada vi imate visoki dug po osnovu stambenog kredita i svake godine vam kucaju kamate i rate ne možete da otplaćujete jer nemate sigurnost plate, pa jedini način da vi smanjite ratu je da prevremeno otplatite deo glavnice. Isto tako i ovde za državu. Ili, ako imate dva stana, dve kuće, i obe su pod hipotekom, ako jednu ne prodate, ako ste dužni, nećete moći da ostanete ni u ovoj prvoj. Ima da izgubite obe. Odošte obe kuće pod oboš. A da li je ovde cijela država može da ode pod oboš, jer su kamate na kredite bile svega 14 milijardi dinara 2008. godine, a sledeće godine će biti 114 milijardi. Dakle, sa 14 na 114 milijardi. Kamate na kredite su postala, maltene, jedna od najveće tri stavke srpskog budžeta. To je omča oko vrata i bez prevremene otplate skupih kredita džaba se preduzimaju mere štednje na platama, penzijama i dizanju poreza. Sve to pojedu kamate. Dakle, sve ovo što je sadašnji ministar financija predložio, da se smanje, ne znam, plate veće od 60.000 dinara lekarima, profesorima, da se digne PDV na hranu, na hleb, mleko, zejtin i tako dalje, sve to mnogo manje od rasta kamata na kredite. I onda se postavlja pitanje, pa što to radite, što ne vratite kredite? Pa zato što onda mora da se proda neka državna imovina koja se neproduktivno koristi, da bi se 2,5 milijardi evra isplatilo najskuplji kredit. Ali bez toga, ko zaista to ne uradi, nema rešenja. Dakle, moj predlog je sledeći, kombinacija dve mere. Dakle, da se prizna prosto, koncept je bio u poslednjih pet godina kako je kriza krenula pogrešan. I da odmah budemo jasni, taj pogrešan koncept nije koristila samo Srbija. Pogrešan koncept ima i Grčka, i Portugalija, i Španija, sve zemlje koje su bez pogovora slušale baš sve predloge MMF-a. MMF je u nekim stvarima u pravu, u nekima nije. Cilj MMF-a nije da se neka zemlja razvija, nego da se obezbedi da zemlja ima dovoljno novca da otplaćuje kredite spoljnim kreditorima. Ja to mogu da vam kažem, 12 godina imam posla sa njima i to je to. To je iskustvo koje možda Krstić tek sada će da ga stekne, ali ne treba da čekamo da on 12 godina dođe do tog iskustva, već treba da vidimo šta je. Pri tome, MMF nema ništa protiv da se ide na razduživanje, ali naši političari smatraju da je to nešto što ne treba raditi. Ja to znam, daću vam još jedan primjer, to je kao na lokalnom nivou. Političari na lokalnom nivou uglavnom vole da grade puteve, jer se to vidi. A retko ko gradi vodovode i kanalizaciju, jer je to podzemno, to niko ne vidi šta ste uradili. To vam isto i sa političarima na republičkom nivou. Što bi vratio neke dugove prevremeno, kad to narod uopšte ne vidi. Ali je suština da ako se vrate dugovi prevremeno, onda se oslobađa prostor u budžetu da ne morate da smanjujete plate i penzije, da ne morate povećati poreze, da možete više date za poljoprivredu, a ovako, smanjenje plate i penzija, manje za poljoprivredu, manje za razvoj, a opet dajete za kredite. Za kamate na kredite, Srbija će sledeće godine platiti tri puta više nego što je kompletan agrarni budžet. Znači, tri puta više košta ono što će biti plaćeno na ime samo kamata, ne glavnice, bez glavnice, nego što je kompletan agrarni budžet koji će biti oko 38 milijardi. Kažete da je prosto zato što sa političkog aspekta nije vidljivo za građane predložena mera koju ste vi u stvari zatražili, koju ste predložili, za koju kažete da će doneti rešenje. Da li je moguće da su to razlozi zbog kojih vaša mera predložena? Ne vidim nijedan drugi, ja sam ovo predložio još proletos. Ja sam proletos rekao i Vučiću i Dačiću da, doveli ste me ovde da vodim javne finansije. Izbjegli smo bankrot sada. Ne možemo da izdržimo u narednom periodu. Postoje dve matematičke mogućnosti za Srbiju.
Jedna je nerealna i kontraproduktivna, a to je da ljudima smanjimo plate i penzije 30 do 40%. 30 do 40%, tek onda bi se nešto osetilo u budžetu, ali to je prvo ekonomski kontraproduktivno, jer ljudi socijalno neodrživo i politički nesprovodljivo. I ja sam protiv toga. Druga mogućnost jeste da se prevremeno otplate skupi krediti. Ali ne samo 400 miliona dolara koliko sam ja otplatio prema Lonskom klubu dok sam bio ministar financija, nego 2,5 milijardi evra. Ili jedno, ili drugo. Treće mogućnosti nema. Sve ovo ostalo je kupovina vremena. Zašto kupovina vremena? Pa zato što sa ovim budžetom za 2014. godinu će se kupiti 6 meseci. Sredinom sledeće godine opet će se javiti MMF. Opet će se javiti neki domaći ekonomisti i reći, ako Srbija ne želi da bankrotira, mora još da se smanje plate i penzije. Mora još da se povećaju porezi. To nam se dešava od 2008. godine do danas 5-6 puta. Svi konsolidacioni programi propadaju zato što ne mogu da daju efekat. Efekat mogu da daju jedino ako istovremeno ima jak privredni rast od 5, 6, 7, 8%, a toga nema, zato što upravo ti konsolidacioni programi guše rast. Jer kad se smanje plate, penzije, kaže vam, ljudi ne mogu da kupuju koliko i ranije, što manje ljudi kupuju, manje se proizvodi. Što se manje proizvodi, više se ljudi otpušta. I mi smo u jednom začaranom negativnom krugu. Izlazak iz tog kruga je hrabra odluka da se istovremeno ide, umesto da se smanje potrošnja, da se smanje dugovi kroz prevremenu otplatu skupih kredita. I druga mera, agresivni podsticaj za investicije. Ono što smo radili za automobilsku industriju, pojačati na što više sektora, uvećati budžet za to. RTS će imati budžet od 7,5 milijardi dinara u narednoj godini, a nikada za podsticanje investicija u ovoj zemlji nije izdvojeno više od 5 milijardi godišnje. Dakle, zar je moguće da je to važnije od gradnje novih fabrika, zapošljavanja ljudi? I što je još gore, i to malo što je urađeno, ja smatram da je to nedovoljno. Sada ministar Radulović hoće da ukine, on kaže treba zatvoriti Sijepu, inače najbolju državnu agenciju koja je ikada osnovana u Srbiji i jedinu koja ima vidljive konkretne rezultate, jer 250 fabrika je sagrađeno uz njen program, i hoće da ukine podsticaje za investicije, kaže treba napraviti ambijent pa će to samo da se reši. Pa to čak i nije radilo ni 2000. godina kada je takozvani neoliberalni koncept preovlađivao u svetu. A on je ultra neoliberal. On se našao na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme sa idejama koje su napuštene svuda u svetu, ali to sada više nije njegov problem i zato smo mi morali javno da reagujemo. To je sad postao problem Srbije, to čak nije ni problem vlade. Jer najavom da će ukinuti te podsticaje, već su pojedini investitori s kojima maltene bilo ugovoreno da grade fabrike u Srbiji, počeli da odustaju. Japanska Takata, na primer, čiji dolazak i Vučić najavljivao više puta i prosto to bilo zaista sjajno. To je jedna od najvećih japanskih kompanija u autoindustriji, u industriji autokomponenti. Trebali su da prave fabriku vazdušnih jastuka i izbor je trebao da bude ili Zrenjanin ili Obrenovac. Ne znam koliko znate za to. Malo je falilo da to bude u Zrenjaninu. Juče su odustali. Odustali, zvanično obavestili vladu, jer je ministar Radulović rekao nema više podsticaja za investitore. Idu u jednu od susednih zemalja. Umeđu vremenu, i druge zemlje su uvele podsticaje veće nego što je srpska vlada davala, i Mađari, i Rumuni, i Makedonci. Makedonci su posebno sad postali agresivni. Hrvati uvode sad to. Hrvati su bili ljubomorni na nas. Zašto je Fiat došao u Srbiju, a nije u Hrvatsku? Zašto u Srbiju dolazi Continental, Bosch, Gorenje, a nema ništa od industrijskih investicija u Hrvatskoj? Sad su oni uveli, doneli zakon ove godine, a ovaj ministar novi hoće da ukine ono što je bilo dobro u prethodnom periodu. Pa ne bi bilo Drexler Majera u Zrenjaninu. Hiljade ljudi ovde rade. Svi projekti novi u Zrenjaninu u poslednjih nekoliko godina u cijeloj Srbiji isključivo su bili iz tog programa. Pa da i to ukinemo, šta će da ostane? Dakle, to je suludo i ja želim da verujem da onaj ko je doveo tog ministra će prosto da shvati da je napravio grešku i da će ga sprečiti, jer ovo nije pitanje sada ličnih stvari. Ovo je pitanje sistema, ovo je pitanje opstanka države i razvoja privrede. Jer ono što je sada problem, što su investicione aktivnosti bile nedovoljne i treba raditi da ih pojačamo, a ne i ovo malo što smo imali da ukinemo. Tako da, ja sam izračunao, ako bi 2,5 milijardi evra bilo uloženo
u otplatu skupih kredita, godišnja trajna ušteda, to je bitno trajna, bi bila 500 miliona evra godišnje. To je mnogo više nego sve ovo što se sada dobija kroz smanjivanje plata, penzije i povećanje poreza. Dakle, definitivno mora da se nastupi hrabro i da se kaže ljudima nema perspektive ni za penzionere, ni za nastavnike, ni za lekare ukoliko se napravi taj obrat. I da ljudi shvate zašto se mora neka imovina prodati da bi se vratili skupi krediti. To je isto kao kad imate domaćinstvo. Morate, ili privredno preduzeće, puno preduzeće u dugovima, da bi neka preduzeća koja su u dugovima opstala, mora jedan deo imovine da prodaju da bi ono što je preostalo moglo da živi. Inače ode sve. Kažete mi, da li onda smatrate da u aktuelnom sastavu vlade Srbije ne postoji zapravo saglasnost kada je reč o sprovođenju uspešnije ekonomske politike ili nasuprot? Pa ja mislim da ekonomska politika i ne postoji kao koncept sadašnje rekonstruisane vlade, jer sve se svelo na tri mere. Smanjiti lekarima plate, smanjiti profesorima plate i povećati PDV na hranu. Zapravo dve, oni kažu, dve mere. Su ostale u najavi. Dve mere, ovo ostalo ništa ne vidim. Pričalo se mnogo o tom zakonu o javnim nabavkama, doneći tolke i tolke uštede. Pa da su te uštede zaista ostvarene, valjda ne bi morale sada se smanjuju plate lekarima. Dakle, sve ostalo na nivou priče. Jedina konkretna akcija je destrukcija, odnosno ukidanje ovih uspešnih institucija kao što je SIEPA, ukidanje podsticaja za investicije, smanjivanje budžeta za poljoprivredu. Ako je to budućnost u koju mi treba da verujemo, ja u to ne verujem. Dakle, realno ne verujem u to. Nisam od onih koji će da kritikuje rešenja drugih stranaka samo što dolaze iz drugih stranaka, naprotiv. Ja odlično sarađujem sa Vučićem sa Emiratima. I zahvaljujem što mi je dao i dalje priliku da nastavimo da radimo ono što smo uspešno zajedno počeli dok sam bio u vladi, jer smo doveli do toga da smo rešili pitanje JAT-a sa stvaranjem Air Srbije. Ali, ja sam bio sad u Emiratima, u Abu Dhabiju zajedno s njim i ostao još nešto duže od njega, razgovarao o izgradnji fabrike čipova, fabrike komponenti za avione. Ali Emiraćani očekuju da od srpske vlade dobiju takođe podsticaje za izgradnju tih fabrika, kao što ih je dobio Drexler Mayer, kao što ih je dobio Fiat, kao što su dobili druge kompanije. Ako se ukinu podsticaj, pa nema ni saradnje sa Emiraćanima. Znači, zašto? Objasnio mi je gospodin koji vodi Mubadalu, njihovu najveću kompaniju koja ima 25 milijardi dolara prometa. Amerikanci su nam dali podsticaje. Su nam podsticaje Nemci da izgradimo fabriku čipova u Nemačkoj. Očekujemo to i od vas. I normalno da treba to učiniti. Zašto? Zato što takva jedna fabrika vredi 4 do 6 milijardi dolara. Zapošljava 1000 naučnika vrhunskih i obezbeđuje nekoliko milijardi dolara godišnjeg izvoza. Srbija nije znala za mogućnost da jedna fabrika može da napravi preko milijardu dolara izvoza, dok nije Fiat došao. Evo, Fiat je za 10 meseci izvezao robu već vredno oko milijardu i po dolara, milijardu i 300 miliona evra. Dakle, samo jedna fabrika. Nama treba 5-6 takvih. I onda nam treba još stotine komponentaša koji za njih rade i na taj način domaća mala i srednja preduzeća dobijaju šansu da imaju posao. Problem sa našim malim preduzećima je, ona mogu da funkcionišu na nivou lokala, ali ne mogu nikada budu veliki izvoznici, ne mogu da se probiju na tržište Afrike, na tržište Amerike, Evrope, zato što su mali. Naša mala preduzeća, međutim, mogu da se povežu sa velikim izvoznicima i onda da napravimo lanac dobavljača, odnosno dobavljača komponenti za te velike izvoznike. I to je druga faza u reindustrializaciji Srbije koju sam imao nameru sa svojim timom da sprovedem. I napravili smo anketu sa 300 najvećih izvoznika, pitali smo ih šta vi možete kupiti u Srbiji što sad uvozite. Da bismo onda preko Fonda za razvoj, koji takođe ovaj gospodin hteo da ukine, dali jeftine kredite našim privrednicima da mogu da kupe opremu da proizvode za te već postojeće izvoznike Srbije. Ako je od 15 najvećih izvoznika iz Srbije, čak 7 imalo podsticaje u programu SIEPE, a čak 10 različite državne podsticaje, dakle 10 od 15 najvećih izvoznika iz Srbije, pa da li onda iko normalno može da razmišlja da ukine državne podsticaje za razvoj privrede? To je isto kao kad bi sada mislili da možemo poljoprivredno da razvijemo tako što ćemo smanjiti agrarni budžet, što su duše u ovom novom predlogu i učinili. Nema toga ništa i to je trpljenje uzaludno. Ja bih bio prvi da kažem u narodu, ajde da trpimo godinu dana pa da nam bude bolje od one tamo 2015. godine, ali neće biti, nego će 2015. biti još veće trpljenje, još veće kresanje potrošnje.
Znam, zato što se to već desilo pet puta. Od 2008. 2009. 2010. 2011. 2012. svaki konsolidacioni program koji je baziran na konceptu smanjivanja potrošnje gušio je proizvodnju i rast i na kraju je zahtevao još veće poreze i još veće smanjivanje plate i penzija. Tako da nema tu mnogo tajni. Ovo delo je jednostavno, ali nije lako izvesti jer potreban je politički konsenzus za to, a nikad se nije stvorio u Srbiji, jer neke partije vole da upravljaju javnim preduzećima, pa zato neće da ih da dozvole da se ona privatizuju, a ovamo pričaju narodu da je to u nacionalnom interesu. Kakav je nama nacionalni interes da imamo Telekom, ako Telekom ni dinara dobiti ne uplaćuje u srpski budžet? Ko ima toga koristi? Neke privatne firme, bliske političarima koji izvlače novac iz Telekoma. A mi nemamo čak ni na teritoriji naše rođene zemlje da uvatimo svuda signal kako treba. Pa ko je to korist za građane? Ali, kada kažete to jasno i glasno, oni kažu hoćete da rasprodate imovinu. Pa ajde da ne rasprodajemo ako smo u prilici da to ne činimo. Ja sam za to. A lako će da bankrotira stotine hiljada penzionera, nastavnika, učitelja i drugih, jer će im stalno biti smanjivane penzije i plate. Pa onda je bolje da rešimo pitanje na taj način i plus da učinimo efikasan i taj naš javni sektor. Jer vidite sami kako je moguće da naftna industrija Srbije imala stalno gubitke dok je država vodila, sad kad je Rusi vode ima 400 miliona evra godišnjeg profita. To je stvarno da plačeš, ali istinito. Isto tako važi i za ova neka druga preduzeća. Ja opet kažem, ako postoji neko drugo rešenje, neka ga neko kaže. Ne postoji. Nema drugog rešenja, jer do ove godine tri su bile najveće stavke u budžetu. Penzije, plate i socijalna davanja. A sada, više socijalna davanja nisu treća stavka. Više nego sva socijalna davanja ugroženo stanovništvu su kamate na kredite. Treća stavka su sad kamate na kredite. Pa to treba da isečemo, to niko nije do sada napao. Ja sam pokušao sa londonskim klubom, otplatili pola duga, a to je nedovoljno. Otplatili smo 400 miliona dolara, treba da otplatimo 2,5 milijardi evra da bi se to osetilo značajno u budžetu. Ajde ćemo se zaustaviti, idemo na reklame pa se brzo vraćamo u studiju. Bez cenzure. Ponovno smo u studiju, nastavljamo razgovor sa Mlađanom Dinkićem i evo, gospodine Dinkić, pomenuli ste i SIEP-u više puta, u javnosti se u poslednjem periodu dosta negativno govori o radu Agencije za strano ulaganje i promociju izvoza. Da li je ova agencija opravdala po vašem mišljenju svoje postojanje i kako komentarišete izjavu ministra Radulovića, odnosno potvrdu da je protiv prvog čoveka agencije Božidara Laganina podneta krivična prijava? Pa da budemo precizni, samo Radulović govori o SIEP-u negativno. Ako pitate bilo kog ozbiljnog investitora šta misli o ovoj agenciji, dobit ćete potpuno drugačije mišljenje. A Radulović ne govori istinu. Prvo baca prašinu ljudima u oči jer kaže da je podsticanje investicija bacanje para u bunar. A ja se pitam da li je bilo bolje za Zrenjanin da se podstakne Drexler Mayer da izgradi ovde fabriku i da proširi kapacitete ili da to ne učini. Ako je ona fabrika ili fabrika fulgara ili fabrika radijatora bunar, pa je da sve da ih srušimo. Ja obrnuto mislim da Radulović obmanjuje javnost, baca prašinu u oči iz ličnih razloga. On iz nekog razloga ima ličnu netrpeljivost prema meni. S obzirom da sam ja kreator te institucije 2006. godine, a ona je preživjela 8 godina i uspešno radila, to je jedna jedina institucija u državi koja je stvarni jednošalterski sistem. Kada god pitate privrednike šta vam najviše smeta u državi, što mora da ima na 1000 šaltera da bi rešio problem. A to je jedina institucija gde investitor dođe i na jednom mestu dobije sve moguće podatke. O lokacijama za investicije, o stanju raspoloživosti infrastrukture, o kvalifikacijnoj strukturi radnih snage, o svim zakonskim propisima. SIEP-a je koordinirala odnose između investitora, opština, gradova i republičke vlade. I ne samo republičke vlade, nego između raznih ministarstava. Dakle, na jednom mestu sve završite. Asistirala investitorima, išla sa njima na teren, dobila za lokacije. Preporučivala im industrijske zone, slobodne carinske zone kao što je vaša Zrenjaninska i tako dalje. Dakle, svi samo reče hvale imaju na njen rad. Plus vodila naše privrednike na sajmove, plaćala njihove nastupe i malim i srednjim preduzećima koje nikad ne mogu da izađu u inostranstvu samostalno. Dakle, radila poslove za koje inače postoje slične institucije u celom svetu. I sada Svetska banka proglasi SIEP-u za jednu od 8 najuspešnijih agencija za promociju investicija i izvoza na svetu.
A Radulović, koji je juče došao na to mesto ministra igrom slučaja, kaže nije dobro radila. Znači, drugo, mehanizam koji je napravljen u radu SIEPA garantuje takvu kontrolu da ni približno nema je ni u jednoj drugoj instituciji. A ministar Radulović laže kad kaže da se sredstva nekontrolisano daju. Zašto? Pa zato što niko ne dobija novac na lepe oči ako kaže gradiću fabriku. Nego, dobija novac u 4 tranše. Prva tranša kada dokaže sa ugovorom da je kupio određeno zemljište da bi gradio fabriku ili kupio neki postojeći objekat koji hoće da rekonstruiše. I plus mora da donese bankarsku garanciju u iznosu 1:1 da bi dokazao da je ozbiljan investitor. Banka neće bilo kome dati bankarsku garanciju. Mora da ima ozbiljnu imovinu za sebe, ozbiljnu prošlost i ozbiljan biznis plan za novi projekat. Dakle, tada tek dobija prvu tranšu. Drugu tranšu dobija kada dobije građevinsku dozvolu da može da počne da gradi objekat ili fabriku. Treću tranšu kada završi izgradnju fabrike i kada dobije upotrebnu dozvolu. I drugu i treću tranšu dobija kada takođe donese još jednu i drugu bankarsku garanciju. Dakle, tri puta donosi bankarsku garanciju i tek četvrtu tranšu dobija kada zaposli sve ljude koje je deklarisao da će zaposliti ugovoru. I onda država drži tu bankarsku garanciju još 3 godine naredne, jer je on u obavezi da drži isti broj zaposlenih još 3 godine. U svakom trenutku, a to je 6 godina, od prvog pojavljivanja kod države, država može da mu aktivira bankarsku garanciju i naplati sva sredstva koje mu je dala na ime subvencije i vrati nazad u budžet. Ako na bilo koji način investitor prekrši ugovor. I to se događalo ne u doba Radulovića, nego u moje doba. Pa ja sam lično aktivirao, odnosno davao nalog SIEPA-i da se aktivira više bankarskih garancija kad su investitori pokazali da nisu ozbiljni, nisu ispunili ugovorne obaveze. I takođe smo 10 ugovora raskinuli, jer se pokazalo da investitori su rekli mi hoćemo, pa sutra ne donesu bankarsku garanciju, znači da su bili neozbiljni. A on sada otkriva toplu vodu, kaže evo mi smo sada aktivirali. Pa to se dešavalo, to je bilo uobičajeno. Ali mehanizam kontrole je napravljen tako da je sav rizik prebačen na banku, a ne na državu. Država ni dinar nije izgubila iz budžeta svih ovih godina. E sad, on je podneo krivičnu prijavu protiv direktora Laganina zato što je nije stavio u funkciju bankarske garancije koje su dobijene od 3 banke koje su među vremenu došle u stečaj. Pa jer direktor SIEPA kriv što je bankrotirala Agrobanka, što je bankrotirala Privredna banka Beograd i što je bankrotirala Razvojna banka Vojvodine. Ili je kriv neki guverner, pa što on nije tužio guvernera. Pa zar vi kao građanin ili privrednik možete danas da znate da li je recimo novac u nekoj banci siguran ili nije? Pa treba Narodna banka da ne dozvoli da postoje takve banke koje su nesolidne. Ne može biti kriv niko od drugih. A ko je kriv? Pa guverneri. Konkretno za guverneri koji su bili u tom mandatu i koji nisu vršili kontrolu rada tih banaka. Uvijek je guverner odgovoran za bankarski sistem. A protiv njih nije podneta krivična prijava, nego protiv Laganina. Pa što ne podnese krivičnu prijavu, ne znam, protiv bilo kog direktora kojima su pare ostale zarobljene u tim bankama, pa nisu krivi ti direktori, nego guverner koji je pustio da takva banka uopšte može da radi. Jer to je prevara građana, prevara privrede. Ne sme ni u jednom trenutku ni jedna banka koja nije solidna da ima dozvolu za rad Narodne banke. To je jedna stvar. Druga stvar je da nije bilo ovih podsticaja, srpski izvoz ne bi bio udvostručen u poslednje 4 godine. Mi smo uspeli da u poslednje 4 godine delimično promenimo našu privrednu strukturu. Nekad je Srbija izvozila samo kukuruz, pšenicu, rude, sirovine. A sada izvozimo automobile, autokomponente, hladnjake, znači gotove proizvode visoke vrednosti. 73% uvoza sad pokrivamo našim izvozom. To nije dovoljno. Daleko od toga da ja mislim da je to dobro. Mora dođemo na 100%, da eliminišemo spoljnotrgovinski deficit. Ali ovim tempom, kako je krenulo, mi bismo došli tamo za 3-4 godine. Kako? Tako što bi još takvih fabrika morali da izgradimo, da pomognemo da se one izgrade. Jer vidite koja je logika kad je kriza nastala. Bosch, Mercedes, bilo koja fabrika, gleda šta da radi sa svojim investicijama. Kad je mala tražnja, inače za tim proizvodima u svetu, svako gleda da vidi da li neka država nudi povoljnije uslove za ulaganje. I da tu budem potpuno jasan, Fiat 2008. godine je imao nameru da uloži novac u Rumuniju, a ne u Srbiju. Ja sam ih u posljednjem času skrenuo da odu u Kragujevac. I to kako? Pitao sam im šta vam Rumuni nude. Najprostije i najogoljenije. I oni su rekli nude nam to, to, to i to. Ja sam rekao srpska vlada će vam dati više. Dođite kod nas. Jer sam znao šta znači za Zastavu koja je propala i u kojoj je sipano 500 milijardi evra subvencija, ali u rupu bez nas zaista. Šta znači da sad dobijemo
da se proizvodi jedan modern automobil. To znači obnova kompletne autoindustrije u celoj Srbiji i posao za desetine hiljada radnika u industriji autokomponenti. I šta se desilo? Mi smo dali ozbiljne podsticaje, ali oni sada to vraćaju tako što su zaposlili 4000 ljudi u Kragujevcu, a desetine hiljada ljudi radi u drugim fabrikama. Pa Drexler Mayer nikada ne bi ovde bio da nije bilo Fijata u Kragujevcu. Oni su povećali kapacitet sad ovde gdje rade za Fiat. Pa ne bi bilo nekih mnogih drugih fabrika. Oni su naravno došli da proizvode ne samo za jednu fabriku, nego i za druge u Evropi, ali je prvi zamajac bio taj. Isto tako, vezano za bilo koju drugu. Znači, morate da ponudite bolje uslove od suseda. Čekajte, da se zadržimo na automobilskoj industriji, ali koliko je zapravo ona važna i koliko vlada Srbije treba da podstiče upravo automobilsku industriju kod nas? Pa da nije bilo automobilske industrije, Srbija bi i dalje bila u recesiji. A šta će dalje da bude? Zahvaljujući poljoprivredi koja je ove godine imala rast od 20% i automobilskoj industriji koja je imala rast od 300%, ukupan privredni rast je 2%. Jer je opalo građevinarstvo 40%, i opalo je, nažalost, i prehrambena industrija zbog smanjenja potrošnje i zbog manjeg izvoza prehrambenih proizvoda. Da nije bilo automobilske, mi bismo imali negativni i dalje trend. Zašto je važan? Zato što mi imamo obrazovanu i kvalitetne ljude koji znaju da rade u mašinskoj industriji generalno, a to je jedan deo i automobilska industrija. I drugo, zato što su to proizvodi visoke dodate vrednosti, tu se daleko više zarađuje nego kad se izvodi bakar iz Bora. Kad izvozimo proizvode Petrohemije, to su sirovine i poluproizvodi. Tu se ne zarađuje mnogo. Mnogo se više zarađuje na automobilima. Drugo, Kragujevac se preporodio. Bio 130. grad po razvijenosti pre 8 godina, sad je treći u Srbiji. Sve se okolo toga razvilo, hotelska industrija, restorani, ljudi su počeli da dobiju posao i u malim domaćim srednjim preduzećima u okolini. Autopark dobavljača se napravio tamo i tako dalje. Znači, generalno, problem je što toga nije bilo mnogo više. Imamo samo jedan Fiat. Nama treba, kažem, još 2-3 fabrike automobila. Treba nam ova fabrika čipova o kojoj progovaramo sa Mubadalom, ali nema tu nikakve dileme. Amerikanci su dali Emiraćanima 20% od vrednosti investicije na ime podsticaja. U 10 godina, ali 20%. Kroz neko oslobađanje od taksi, poreza, finansijske podsticaje, sve moguće vrste. Ako mi to nećemo, neće nikad biti kod nas. To je pravilo igre. Ja sam bio na večeri u Abu Dhabiju sa vlasnikom Ferrarija, pošto su istovremeno tamo je bila trka Formula 1. Imao sam tu privilegiju da budem za stolom sa vlasnikom Ferrarija i sa vlasnikom italijanske firme Piaggio, koja proizvodi skutere, motore, avione i helikoptere. I pričali smo zajedno sa mojim domaćinom Validom, koji je finansijski direktor Mubadale, koji dolazi sada i u Beograd, jer radimo na nekoliko projekata sa njim, o tome da treba pokušati napraviti još dalje korake u zajedničkim naporima da razvijemo automobilsku industriju Srbije. Onda mi je gospodin Ferrari rekao da je njegov prijatelj koji proizvodi menjače za Fiat sada napravio fabriku menjača u Americi, jer je dobio posao od Chryslera. Fiat je kupio Chrysler i tamo. I kaže, možete misliti, Amerikanci su mu dali besplatnu zemlju, infrastrukturu i preko toga još $1 milion. Ja kažem, dođite vi u Srbiju, ovde će dobiti još povoljniji uslov. To je bilo pre nego što je Radulović najavio da neće daje više podsticaja investitorima. A znate šta znači kada vi i menjač automobila proizvodite u Srbiji, ne samo za Fiat, nego i za druge. Znači, kada napravite veću lokalizaciju. Takođe, pitao je ovaj gospodin iz Piađe da li možemo nešto da uradimo. Imali ste dobar avion Galeb nekada u bivšoj Jugoslaviji, pa je nahvalio to pred ovim iz Mubadale. Ja ga bolje ne bi nahvalio. Ja sam rekao, imamo UTVU, proizvodimo sada neke bespilotne letelice i još neke avione koje prodajemo u Aziji, ali bi bilo dobro da neko investira, sve to modernizuje, da pravimo osim delova za avione, za Boeing, za Airbus, što pregovaramo sa Mubadalom, da probamo da UTVU podignemo. Kaže, da li dajete neke podsticaje? Ja sam rekao, dajemo. Sada vraćam se kući i ja objašnjam Vučiću, pa ono što mi pričamo Emiraćanima, sad Radulović kaže, ne važi, zove. Pa kakva je to šizofrena politika? Ja očekujem da će Vučić da zaustavi Radulovića. A posebno nakon ovog skandala koji je otkriven u vezi sa njegovim prethodnim radom kao stečajnog upravnika. Na adresu svih poslaničkih klubova u Skupštini Srbije, čuo sam da je to bio slučaj i sa medijima, stiglo je obaveštenje o tome šta je zapravo Radulović, ko je zapravo Radulović i šta je radio pre nego što je postao ministar. Pa se ispostavilo da Radulović 15 stečajnih postupaka u Srbiji,
a da je agencija za licenciranje stečajnih upravnika, koju on sad hoće da zatvori, zato što je tražio od direktora iz lične osvete da podnese ostavku, sad ćemo objasniti zašto, a on nije hteo, sad hoće da zatvori tu agenciju, kao što zatvara SIEP-u, hoće i ovu agenciju za licenciranje stečajnih upravnika, zapravo protiv njega se vodi postupak koji je još u toku da mu se oduzme licenca stečajnog upravnika, jer od 2007. godine odugovlači neke stečajne postupke. Jedna od optužbi koja je protiv njega i gde smo mi videli u tom materijalu koji smo dobili, je da on zapravo je odugovlačio stečajne postupke. Sve ono protiv čega sada priča, on je praktično, jer je on bio stečajni upravnik, odugovlačio zbog čega mu preti oduzimanje licence stečajnog upravnika. Druga stvar, u 15 stečajnih postupaka, po zakonu, on može da dobija samo nagradu za mesečni paušal za ono što radi i nagradu ako uspešno okonča stečajni postupak. Umesto toga, on je dobio i to, a zaposlio je sopstvenu firmu i firmu svoje žene da radi računovodstvene usluge u svih tih 15 stečajnih postupaka, čime se pokazao kao krajnje nemoralan i ušao u sukob interesa, zbog čega ga je agencija zvanično kaznila. Treća stvar, čuli ste za onu firmu Delta Legal koja je prevarila ljude za stanove u Beogradu. Fiktivni investitor koji je najavio gradimo stanove pa je prodao duple stanove, troduple raznim ljudima. E, on radi stečaj tog Delta Legala i utvrđeno je u kontrolama Agencije za licenciranje stečajnih upravnika da je namerno propustio da uknjiži određenu imovinu Delta Legala u stečajnu masu kako bi zaštitio dužnika, dakle tog prevaranta koji je prevario taj silni narod, a na štetu poverilaca, to su građani. Dakle, tri ozbiljne optužbe, postupak u toku, trebala je presuda da bude u septembru, a on postaje ministar početkom septembra. Dobro, da se vratimo. On je samo tri dana nakon što je postao ministar tražio od tog direktora koji protiv njega vodio postupak da podnese ostavku. I sad predlaže zakon gde želi da se ukinje ta agencija i da nema više kontrole nad stečajnim upravnicima, nego da se osnuje nekakva njihova komora da sami sebi kontrolišu. A u svim zemljama na svetu država je ta koja daje licencu i koja može da oduzme. A on sad predlaže sistem i takav zakon gura na vladu i skupštinu, ima ga na sajtu ministarstva, da nema više te kontrole, nego da samo komora stečajnih upravnika sama sebi određuje ko je licenciran, ko je sposoban za to, pa to je haos. I to mora se zaustaviti. Dakle, on je izgubio svaki kredibilitet. Ja mislim da je najprirodnije da on bude smenjen, i to hitno. Što je najgore od svega, ministar Radulović nije prijavio da ima bilo kakvu imovinu, bilo kakvu štednju. Vi znate da svaki funkcioner mora kada postane ministar da postavi, da prijavi svoju imovinu na uvid javnosti. U njegovoj imovinskoj karti stoji da nema štednju, nema kola, nema stan. Njegova žena nema štednju, nema kola, nema stan. A naknada stečajnih upravnika po jednom predmetu godišnje je oko 12.000 evra. Jeste sigurni da su svi prijavili ministri svoje? Ne znam, ja tražim da poreska uprava ispita unakrsno šta se dešava s njegovim prihodima koje je sigurno ostvario. Mi smo izračunali da od 2007. godine na tih 15 postupaka oko 400.000 evra on zaradio. Samo na tih 15 postupaka. Gde je taj novac? Ako ga nije prijavio. Da li ga je potrošio 400.000 evra? Zašto? Znači, tražimo da se to utvrdi. Mi smo pokrenuli postupak kao stranka i kod Agencije za borbu protiv korupcije i kod Poreske uprave da se istraži šta se tu radi. Jer tu nešto nije u redu. Veliki broj ministara i političara zapravo nije hteo u prethodnom periodu protekle godine da prijavi svoju imovinu. To je poprilično onako poznato javnosti. Znam, ali ako se utvrdi da neko prekršio zakon, taj mora ne samo da bude smenjen sa ministarske pozicije, nego krivično odgovara. Dobro, da se vratimo... Samo da znate, mi ćemo ovo do kraja da isteramo. Jeste vi prijavili svoju imovinu? Naravno, ja prijavljujem od kad je uvedeno. Pa ja sam bio tvorac tog zakona. Na inicijativu moje stranke je taj zakon napravljen. Prijavljujem najduže od svih političara trenutno u Srbiji. Čekajte da vas pitam onda, da li ste tražili od drugih političara da prijave svoju imovinu? Kao što to sada, recimo, zahtevate od gospodina Radulovića. To se podrazumeva. Kad smo inicirali da se taj zakon donese... A da li su svi prijavili svoju imovinu? Pa znam, kontrola je na agenciji. Za Radulovića smo definitivno utvrdili da je zaradio između 400 i 500 hiljada evra u poslednjih 6-7 godina. Poslednje pitanje, kako je moguće da nema nikakvu imovinu? Ni on ni njegova žena. A kako je moguće da se takve stvari ne rade pre proglašenja nekog za ministra? A ne znam, dakle, mi smo postali danas, postali smo poslaničko pitanje premijeru Dačiću, da li je on uopšte znao za to pre nego što ga je postavio za ministra privrede? Da li je Vučić to znao? I želimo da čujemo taj odgovor. Ja ne znam da li su oni znali. Verujem, nismo mi znali. Dobiti odgovor. Mi nismo znali, ja ga nisam postavio.
Da sam ga ja postavljao, sigurno bi ga detaljno ispitali. Hoćete ga sad postaviti? Ovako koga? Sad... Radulovića? To je najgori ministar u istoriji svih vremena privrede. Ne, hoćete postaviti pitanje da li je... Ne, već smo postavili. Postavili smo i u Skupštini i postavljat ćemo do godine dobijemo odgovor. Nadam se da će odgovor stići brzo, jer je blamaža za Srbiju to. To nije više pitanje jednog čoveka ili jedne vlade. Mora da se to istrano čistiti. Dobro, evo ovako, kada je reč o aranžmanu sa kompanijom Al Dahra, prosto u javnosti ne postoje dovoljni podaci, niti imamo bilo kakve informacije šta se dešava sa ovim aranžmanom. Šta se dešava? Ugovor je zaključen, to su dosta netačnih podataka, su iznošeni u javnost. Taj ugovor je zaključen, dakle ne predugovor, nego ugovor. Da, predugovor ste vi potpisali prošle godine. Ja sam potpisao i predugovor i ugovor. Mm-hmm. Dakle, predugovor smo potpisali krajem prošle godine, a ugovor 31. marta, otprilike, znači kraj marta. Znači, to recimo niko nije objavio u javnosti, a ugovor je potpisan. On nije izvršen, to je tačno, zato što međuvremeno emiratska strana tražila da se najpre napravi aranžman sa drugom njihovom kompanijom koja se zove El Rafaved, koja je onda krenula da razgovara sa ministrom poljoprivrede i mojim naslednicima u vladi i tek kada ova druga firma zaključi aranžman, reaktivirat će se ugovor sa Al Dahrom. To je, dakle, stvar emiratske strane, ne naše. Ja očekujem da će oba dva ugovora biti realizovan. Znači, ugovor je potpisan, ali nije izvršen, tako da se čeka sa njegovom realizacijom. Do kraja godine. Zavisi od emiratske strane. Naša strana je uradila sve što je trebalo da se izvrši. Ovo je došlo do prekomponovanog sa njihove strane, da sad ne ulazimo u to kakva je hijerarhija rukovođenja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ali oni su rekli da pre nego što stupi na snagu ugovor sa Al Dahrom, koji je potpisan, oni žele da jedna druga kompanija koja je u direktnom vlasništvu šejka Muhameda najpre napravi dogovor, i ta firma se zove El Rafaved, i oni su pregovarali sa ljudima u vladi kad sam ja otišao iz vlade i nadam se, da čuo sam da će to uskoro biti završeno, pa će onda nakon toga tek biti reaktiviran ugovor sa Al Dahrom. To su sad pitanja unutrašnja Emirata, tako da ne zavisi ništa od nas tu. Hvala vam, idemo na reklame pa se vraćamo u studiju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju, pratite emisiju Bez cenzure i evo, gospodine Dinkiću, u žiži interesovanja javnosti poslednjih dana je i pitanje izgradnje gasovoda Južni tok. Ministarke energetike, pružili ste punu podršku i kada reč o reorganizaciji Srbija gasa. Kako komentarišete poslednje događaje vezane za poslovanje Srbije gasa i izgradnju Južnog toka? Pa sadašnji status Srbija gasa je svakako neodrživ, jer oni imaju dugove od preko milijarda evra. To su sve garancije koje su izdavane u doba vlade Mirka Cvetkovića, koje očito Srbija gas ne može sam da plati, nego će tražiti od države, i to je već počelo da pada na teret srpskog budžeta još dok sam ja bio ministar financija, to se samo nastavlja, tako da je to neodrživo. Jedno je socijalna politika, a drugo je politika u preduzećima. Treba odvojiti socijalnu politiku i treba štititi siromašne posebnim merama, ali ne može da se pravi politika razvoja tako što se prave toliki dugovi koji na kraju padnu na naplatu svima nama kroz ove dugove koje država mora da otplaćuje, time mora da naplati poreze od svih građana da bi to finansirala. Ja mislim da ministarka Mihajlović tu daleko ima bolji koncept od ovoga koji izlaže Bajatović. Bajatović, ja mislim da, iako vidi sam da je ovo neodrživo, nekako mi se čini da bi voleo nekako status quo da se što duže održi, inače bi se valjda nešto promenilo umeđu vremenu. Na kraju krajeva, pa premijer iz njegove stranke, Ivica Dačić, zašto to ne promene? S druge strane, Južni tok je značajan za Srbiju, jer povećava nam, daje nam mogućnost da dobijamo više gasa, da imamo veću energetsku sigurnost, mada je mene šokirala podatak koji sam čuo nakon posete Milera, da Srbija navodno duguje neke pare iz 90. godina, pa ne znam, 2001. Ja to kao ministar financija uopšte nisam imao na raspolaganju. Otkud su iznikli ti dugovi, to je za mene veliko pitanje. I koliki su zaista, ja znam za ovaj dug koji je napravio Srbija gas prema naftnoj industriji Srbije, jer od 2011. godine do danas dinara ne plaćaju za isporučeni gas naftnoj industriji Srbije i stalno su se Rusi žalili. Ja, mi smo normalno prebacivali na ministarstvo energetike, na premijera, na potpredsjednika Vučića,
ali za ove dugove iz 90. godina, pa ja sam mislio da smo mi to odavno izmirili, tako ne znam kakvi su to novi dugovi, je očito je sada da mi od te tranzitne takse dinara videti nećemo, s obzirom da će očito taj dug biti otplaćivan budućim prihodima od tranzitne takse. Ali, zaista, ne znam mnogo o tome, da ne ulazim u detalje onda. Da li postoji srpski investicioni bum? Privlačenje stranih investicija i pozitivan primer Srbije bili su tema zapravo emisija u regionu, pa su vas tako u njima predstavljali kao autora srpskog investicionog buma. Dakle, da li on postoji? Pa to što se desilo u autoindustriji jeste na neki način bum, jer nismo imali nikakvu autoindustriju, a sada imamo solidnu autoindustriju. Neću reći da je ona fantastična, jer kažem, treba imati još proizvođača. Nismo imali uopšte proizvodnju bele tehnike, ili smo imali vrlo malo, izvinjam se, ali sa investicijom gorenja u čak 4 fabrike sad proizvodimo ozbiljno i frižidere, a evo, postoji šansa da se proizvode i veš mašine u Zaječaru. Ali svi ti projekti budući su ugroženi ukoliko nema podsticaja za investicije. Ima nekoliko projekata koji treba da se realizuju, a koji neće biti ukoliko se zaista ostvari ova Radulovića ideja da se u narodnoj godini ide sa bez ikakvih podsticaja. Primer, ovaj PKC, kojim se takođe gospodin Vučić opravdano hvali, to je finska kompanija koja u Smederevu treba da proizvodi kablove za kamione, sa njima uopšte nije ugovor zaključen, nego samo memorandum o razumevanju. Oni tek treba da se jave na javni poziv SIEPE, koju hoće da ugase, da bi dobili podsticaje, a te pare nisu planirane u budžetu. Tako da je meni to šizofreno. Vučić ide i govori da je po prvi put optimista, a inače je stalno pesimista, pa kaže, evo, to je kompanija, i zaista s pravom kaže, to je jako dobra kompanija, a onda mu Radulović, njegov čovjek koga je on postavio, kaže, nema više toga. Ne znam kako će to se završi. Druga stvar, isto, gospodin Vučić zajedno sa mnom išao ovog leta u Zaječar da potpišemo predugovor sa Gorenjem u izgradnji velike fabrike, najmodernije veš mašina, Gorenje Panasonic, jer Gorenje je napravilo sporazum sa japanskim Panasonicom da se njihovi električni aparati proizvode u Srbiji i prodaju po cirtovoj Evropi pod robnom markom Panasonic. I jedna takva fabrika je trebala se napravi u Zaječaru. 40 miliona evra investicija, 1 000 000 mašina za pranje veša godišnje, 250 miliona evra godišnjeg izvoza. Sada taj predugovor istekao, otišao van snage, Radulović neće da to podrži. Ja zovem Vučića i pitan ga, čoveče, pa išli smo zajedno u Zaječar, gde ti je obraz da sutra ne bude tamo fabrika, i drugo, to je pogrešno. Kaže, vidjet ću sa njim. I sada on mora, razumete šta se tu dešava, to je prosto, ne zna leva šta desna ruka radi očito. Ali ja mislim da to ne može tako da opstane. Ovo niko javno nije rekao, evo ja sad govorim javno, jer je ovaj prešao sve granice. Pa jer Srbija ne bi došla u poziciju da postoji, jer Gradulović je odbio da potpiše garanciju koja je ugovorena ugovorom, koji takođe Vučić promovisao, a zajedno smo radili na njegovom stvaranju. A onda ga nije bilo sramota da ide on da otvori poslovnicu Air Srbije. A mesec dana je odbio da potpiše tu garanciju, zato što kaže to je protivno mojim, ne znam, principima ili šta ja znam. Ne bi bilo Air Srbije, ne bi bilo Fiata, ne bi bilo mnogih kompanija da nije bilo tih podsticaja. Tako da, evo, nekako se uvek vratimo na to, ali propustio sam da kažem ove stvari. Nije hteo da primim Michelin, koji treba da utrostruči kapacitet svoje fabrike u Pirotu, to je treći izvoznik iz Srbije, neće da ih primi. Kaže, to što je potpisala vlada Tadićeva ili Dinkić, što mi je obećao, pitajte njega. Ozbiljno vam govorim o tome. To je po meni neozbiljno, jer prvo, ako se uradi nešto što je u interesu države, onda mora da se sprovede nezavisno ko je na vlasti. Ja nikada ne bi insistirao, ne moram ja to sprovede, ali to je korisno za Srbiju. Ako nije korisno, pa neka cela vlada kaže nije korisno, a onda će u nama imati najveću opoziciju. Moram da vas pitam za Air Srbiju, letali ste sa delegacijom u Abu Dhabi, kakvo je vaše iskustvo i rekli ste da smo sada zaista pravi konkurenti na tržištu, naročito zbog toga što Amerika nije htela još da odobri direktan let iz Beograda za USAID, gde ste i naveli da se plaše konkurencije. Pa najbolja pohvala za stvaranje Air Srbije je to što su sve komšije ljubomorne na nas. Znate, to i po privatnom životu, kad su komšije na vas ljubomorni, znači da ste uradili nešto dobro. Ljubomorni su Hrvati, ljubomorni su Česi, Crnogorci, jer mi imamo sada najjaču kompaniju, aviokompaniju u regionu, ali ne da budemo pošteni zahvaljujući nama, nego zahvaljujući Etihadu iz Emirata, koji inače
u menadžmentu ima najbolje stručnjake iz čitavog sveta, to su Britanci, Australijanci, dakle nisu Emiraćani, ali je kapital Šejka Mohameda. Neverovatno su u ekspanziji i oni i Fly Emirates iz Dubaja i trenutno sa Turkish Airlinesom su najbolje kompanije na svetu. Imamo sreću što smo bili u prilici uopšte da s njima o tome razgovaramo. Spasli smo JAT od propasti, kompaniju koja je imala avione stare 30 godina, gde ne zna kad je posljednja stjuardesa primljena još u Titovo doba i kompaniju koja svakako nije govorila o prilog imidža naše zemlje. Ovako sad imamo jednu ozbiljnu kompaniju i makar smo jedan taj veliki problem rešili. To je velika stvar jer ćemo dobiti automatski i druge ozbiljne investitore iz Emirata. Već sam rekao da sa Mubadalom razgovaramo o daljim investicijama. Dobro, prema rečima pojedinih političkih analitičara, kao ministar finansija bili ste izuzetno dobar protagonista ekonomske politike, ali vam je uzeto mesto gde ste mogli najviše da pružite zapravo Srbiji. Vaši kritičari vam zameraju da niste obezbedili bolji život građanima, mada zapravo ruku na srce ni oni nisu mnogo toga uradili. Kako doživljavate priznanja, a kako kritike na vaš rad kao ministra? Kad su kritike objektivne, ja ih prihvatam i pokušavam da greške ispravim. Niko nije bezgrešan, problem je u tome da retko ko u državnoj upravi pokušava bilo šta da radi, pa onda često ne može ni da pogreši. Ako nešto radite, morate da napravite i po neku grešku, ali bitno da imate mnogo više kvalitetnih poteza. Oko standarda, ja sam bio u posljednjem mandatu ministar finansija godinu dana. Već sam rekao, na proleće sam shvatio da mora se menja model. Predložio kolegama, čak su ga oni prihvatili, ali nisu hteli da ga realizuju u praksi. Dakle, neke od ovih stvari ima u papirima koje su objavljene na našim sajtovima, ali evo to nije zaživjelo. Nadam se da će sada posle pokretanja ove javne debate to promeniti. Standard je povećan kad sam bio ministar finansija u prvom mandatu, 2004. do 2006. godine. Tad je Srbija imala prosečnu stopu rasta 7-8%. Lekarima, profesorima, sudijama plate povećene 30%. Tada, posle toga, nikad više. To je poslednje povećanje, evo, pitajte sve medicinske sestre, lekare, učitelje, koje bilo ko pamti. I zato sam se zapitao, pa zar treba da nastavimo ovim načinom koji je sada je u poslednjih 5 godina, da ljudi nikad do kraja svog radnog veka ne vide povećanje plata. Koliko ste zapravo... Onda se postoje pitanje čemu uopšte da radiš taj posao. Znači ja nikad ne bi radio posao ako bi znao da ljudi nikad neće moći da povećaju standard. Ja ne kažem da sada Krstić možda sada i veruje da će, ne znam, 2015. godine nešto da se iznenada promeni, zato što je on jednostavno tek sada došao u Srbiju, bio u Americi i realno nekoga bilo šta kritikovati posle svega 2 do 3 meseca, nije tu živeo, ušao na neki način kolotečinu, šta su mu drugi predlagali, MMF, fiskalni savjet i tako dalje, bilo bi bez veze. Ja ne mislim da je on bilo šta tu mogao da za 2-3 meseca shvati, ali neko moje iskustvo govori da bi trebalo da se zamislimo i da kad se ode kući na spavanje zaboravimo ko je u kojoj stranci i da se izabere rešenje koje je stvarno dobro za naš narod. Mislim da toga još uvek nema u Srbiji i dalje ljudi koji su u različitim strankama nisu spremni da priznaju svoje greške. Recimo, ako se usvoji povećanje PDV-a na hotelske usluge sa 8 na 20, upropastit će kompletnu hotelsku industriju u Srbiji. To možda nije najvažnija industrija u Srbiji, a u njoj živi nekoliko desetina hiljada ljudi. Upropastit će, pazite šta vam kažem, to kažu i oni iz industrije, to kažem i ja. Bilo koje povećanje sa 8 na 20, bilo čega, je radikalno. Da je sa 8 na 10, to nije, to može da proći. Znači, ali sa 8 na 20, automatski smo nekonkurenti, a taman je turizam počeo da odbacuje sve veći prihod. Evo, hvalimo se sada opravdano, dolaze do duše samo u Beograd najviše strani turisti. Trebalo bi u svim regionima to pomoći, da ljudi obilaze i Ječku i da obilaze malo Frušku goru, dakle Vojvodinu.
Znači, ali čak i ovo malo što se razvilo, bilo bi uništeno na ovaj način. Samo da vas pitam, s obzirom na to da dosta kritikujete rad novih ministara, evo nekako 2-3 pitanja u jednom. Kako komentarišete zapravo to što svi novi ministri nemaju političko iskustvo? Da li ste i koliko ste kao ministar realno mogli da utičete na stvaranje povoljnije situacije u privredi, s obzirom na to da, rekli smo, bolnicama, putarima, opštinama, deponentima Agrobanke i Razvojne banke Vojvodine isplaćeno je 30 milijardi dinara i da je ovaj novac ostao u budžetu, subvencije za poljoprivredu bile bi dvostruko veće ili bi 6 puta bio veći budžet za kulturu ili recimo sport. Dakle, koliko ste kao ministar, dok ste bili ministar, mogli realno da utičete na situaciju u privredi i da li mi koji posmatramo ovako sa strane sve šta se dešava imamo realnu sliku o stanju u privredi i financijama? Mislim da imate osjećaj, nemate realnu sliku jer to nije moguće. Ispostavilo se da sam ovih prvih 6-7-8 meseci samo plaćao tuđe račune koje su bili nasleđeni. Znači, nisam bio ministar financija pre toga, ta Razvojna banka Vojvodine, Agrobanka, ogroman novac je otišao na to. Dugovi poljoprivrednicima, dugovi putarima, dugovi zdravstvenim institucijama i tako dalje. I taman kad su svi računi isplaćeni, kad je trebalo služiti u razvoj, onda je došla rekonstrukcija vlade. Ali tako je bila sudbina. Međutim, ovo vaše pitanje prvo je po meni mnogo zanimljivije. Da li vi uopšte vidite, osim Dačića i Vučića, bilo koga da trenutno postoji u srpskoj vladi? Da li postoji bilo koji ministar? Ako imate premijera koji lepo priča, prvog potpredsjednika koji ima dobru viziju, koji sjajno govori, koji uliva nadu. Uliva nadu i meni, a verovatno još više sa oništu. A onda ispod toga tolika provalija. Nula ministara, nula pomoćnika, nula državnih sekretara. Veliki problem je ako se daju dobre vizije, ako se lepo govori, a nema realizacije u praksi, konkretne realizacije, pre ili kasnije to postaje kontraproduktivno. Znači, najveći problem ove vlade je što nema ljudi. Nema ljudi koji su spremni i sposobni da sprovedu dobru politiku. I na neki način to sam ja rekao javno Vučiću, a i u direktnom razgovoru, Dačićeva zamka je počela da funkcioniše. Dačić je zapravo sa rekonstrukcijom hteo da napravi sledeću stvar. Nadao se nekakvom Raduloviću, koga je dobio, koji će o jadu zabaviti Vučića, jer nije Vučić išao da smiruje štrajkove, Radulović išao da smiruje štrajkove u Priboju, kad je FAP izašao na prugu, nego i Vučić mora da ide. Vučić mora da prima, ne znam, štrajkače, da razgovara s sindikatima. Radulović nije otišao iz Beograda uopšte, samo se slika po Privrednoj komori Beograda i Srbije, u Beogradu. Dakle, razgovor ozbiljan sa privrednicima nije ovo. Sve Vučić mora da radi. Sve na njegova leđa. A Dačić sedi sa strane i smeje se, jer zna da će rejting početi Vučića pada zbog toga. Čekajte, je li to vaš utisak ili je to, ja to već vidim situacija ovako koju vi ogoljeno. Gledate? Ne znam kada će Vučić to shvatiti. Znači, Dačićeva zamka se sastojala u tome da Vučiću nakon izbacivanja Ujedinjenih regiona iz vlade koji su... Mi smo bili radnici, mi nismo bili političari. Mi smo radili, nismo se hvalili sa rezultatima rada, često naše rezultate su pripisivali drugi sebi, a sve što je bilo loše su bacali naš teret. Ali mi smo svejedno radili, jer tiha voda breg roni, išli smo na duge staze, jer znamo da na kraju krajeva računa se samo rezultat kad se napravi neka fabrika, kad se zaposle neki ljudi. Nismo bili zadovoljni, naravno ne mi, tempom kojim se to radilo, ukinuli 138 parafiskalnih nameta i tako dalje, i tako dalje. Uspostavili red u poreskoj upravi, to je jako bitno. Nultu toleranciju nije uspostavio ne znam ko, nego mi. Mi smo doveli gospodina Simića koji je to uradio zajedno s nama. Ali nema veze. Dačićeva strategija je bila jednostavna. On se plaši za svoju poziciju premijera, on vidi da Vučić je budući premijer i on je želeo da Vučića dovede u situaciju da polako počne da gubi rejting tako što će imati nekompetentne ljude na nekim od mesta koje je dobio u rekonstruisanoj vladi. Ispostavilo se to da je to ministar privrede. I taj ministar privrede će koštati Vučića mnogo više nego što on misli, jer na kraju krajeva nije ga Dačić predložio nego Vučić, odnosno Srpska napredna stranka. I ja mislim da
Da li ste videli Dačića da se sekira kada je bio štrajk u FAP-u? Ili kada su štrajkovali ljudi u autoprevozu u Kragovicu? Ne, ja sam videla da prosto koji... sve dok, evo ja kao građanin vam govorim, dok mi pričate sada te situacije Vučić-Dačić, ko posmatra, ko ne posmatra, to ko gleda, a šta se zapravo dešava, koji je ishod svega toga i gde su tu građani? Gde je njihov interes? To je veliki problem i vi ste tu potpuno pravo. Nema tu interesa građana, ovo je čista politika. I ova situacija mora se razrešiti vanrednim izborima. Kad bi rekonstruisana vlada isporučivala dobre rezultate, onda ne bi bilo potrebe ni za kakvim izborima. S obzirom da je politika jača od interesa građana i da ovi sukobi neće moći dugo da se prikrivaju, da na neki način izbori su i mogućnost za Vučića da se reši nesposobnog Radulovića. Jer sve više novinara, kako ga sluša, evo meni govore, ovo je liči na mrtvozornika srpske privrede, stečajnog upravnika srpske privrede. To neki ne vide, nekima prija njegov ton, on kaže spreći ćemo bacanje para u bunar, nećemo mačke u džaku, treba sva preduzeća popuniti lične karte. Hej, on nema imovinsku kartu, traži od propalih društvenih preduzeća lične karte. Čemu služe bilansi propalih društvenih preduzeća? Šta će bilo kom ministru privrede da ima, ne znam, tačan bilans 14. oktobra, koji ima tolike dugove, da je potpuno jasno da niko normalan ne bi hteo da ga kupi sa svim tim dugovima. Treba da ima samo procenu vrednosti imovine i opreme. I da pevamo sreće, da platimo nekom da to kupi. Kao što smo platili da se kupi Zastava. Kao što smo platili da se kupi JAT. Ej, mi smo u takvoj situaciji, ne treba zavaravamo narod. Ako je neka firma propala, nije propala zbog, i to mi je dosta više slušam, ne znam, neuspešne privatizacije, bilo ih je. Ali propale su 90. godina, a 2000. godina ostali samo kosturi. Čast izuzecima, ne baš svi. Hajmo da gledamo šta je realno. Realno propadanje krenulo 90. nastavljeno posle 2000. godine i ok, sad smo u 2013. godini, ulazimo u 2014. Hajde da zaboravimo prošlost, da vidimo budućnost. Koje od ovih 150 preduzeća može da nađe dobrog kupca ako se proda sa svim dugovima? Niko živi neće to kupi. Čemu te lične karte? Zamajava čitav narod, stručna javnost mu se smeje. Pa imaš ovlašćene revizore koje može država da plati ako hoćeš baš da vidiš bilans FAP-a. Možeš misliti bilans FAP-a firme za koje svi znaju da ima 1500-2000 ljudi koji nemaju nikakav posao jer proizvode 3 kamiona godišnje i sada treba, ne znam, uredno popunjeni bilans. Čemu to služi osim nekog lart purlartizma, kako se to kaže, tako stručno? Egzibicije. Tako da ja mislim da tu nisu neke stvari normalne, ali ne mogu da verujem da se to toleriše. Moram da vas pitam, kažete da kada svi legnemo uveče na spavanje, odnosno političari, da treba da se zaboravi ko je u kojoj stranci, da svi priznaju svoje greške, ne bi li situacija uopšte počela da se popravlja ili reguliše. Da li ste vi spremni da svoje greške priznate i šta mislite, gde ste do sada pogrešili? Pa ja sam možda grešio što sam ulazio u vlade. To mi je najveća greška. Što nisam bio u opoziciji i što nisam gledao sa strane i kritikovao. Zašto? Zato što su od mene ljudi očekivali da uradim sve. Kao da imam 100% glasova na izborima. A ne kao neko čija stranka dobija 250 do 300 hiljada glasova na izborima. Pa su onda od mene očekivali da rešim pitanje građevinskih dozvola, iako nikad nismo imali ministra građevine u istoriji. Da izgradim puteve, iako nikad nismo imali ministra saobraćaja. Da napravimo novi zakon moderan o radu, iako nikad nismo imali ministra za socijalnu zaštitu. Da rešim pitanja koje treba premijer da rešava. Zašto? Jer u srpskom narodu, kad vi vidite da neko magare vuče, vi mu natoverite još veći tovar. A kad vidite da neki tamo magarac ne radi ništa, vi ga pustite tamo na livadi da pase. Dakle, na neki način samo su od mene očekivali, od mene tražili, zato što smo isporučili Fiat, zato što smo isporučili Etihad i Air Srbiju, zato što smo napravili tih 150 fabrika, rekli su zašto nisi 1500. Neko nije uradio ništa od toga. Znači, upao sam u zamku ulaska u vlade, jer na kraju, da li se iko pitao zašto nas uvek zovu u sve vlade? Evo, od 5. oktobra do danas, u sve vlade nismo mi sami ulazili, nas su uvek zvali. Zašto vas zovu? Pa zato što radimo ko konji. I zato što produkujemo rezultate, a drugi se slikaju i ubiraju političke poene. Zato što okupljamo stručnjake i tehnokrate, a ne političare. A zašto vas onda više ne žele u vladi? Pa uvek nas ponovo žele kada shvate kakvi su naši naslednici. To se dešavalo već 4 puta, to 25. puta.
Dobro, da li će Ujedinjeni region Srbije... Znači, kada radimo, smeta im što isporučujemo rezultate i vidljivo je da njihovi ljudi ne rade ništa. Govorimo o političkim partijama. A oni imaju 40%, a mi imamo 7%. I vide ko je otvorio neku fabriku, mi. Ko je uradio nešto iz svog resora, mi. Ko je ukinuo ovo, ko je uradio... Dve trećine zakona smo mi predložili u celom mandatu ove vlade, a mi brojimo tri ministra smo samo imali. I onda nekome kaže, vidi, ovi mnogo upadaju u oči, ajde da ih sklonimo. A onda posle kad nas sklone, dovedu nesposobne, onda bude pet puta gore i onda kažu, vrate se. Da li su nesposobni ili nisu, to ćemo videti do godine kada krenu rezultati predloženih mera. Kažete mi, da li će URS podržati mere vlade Srbije koje obezbeđuju više posla za građane? Svaku meru koju obezbeđuje više posla mi ćemo podržati, ali da prvo vidimo da se ona iznese. Ajde jednu konkretnu meru da čujemo u ovih 100 dana rekonstruisane vlade koje obezbeđuje više posla. Nismo čuli do sad ni jednu, podržali bi svaku koju predlažem. Citirala bih jednu vašu izjavu koju ste nedavno dali u Kragujevcu. Ovako ste rekli, preokret se ne dešava sam od sebe i ni jedna država nije uspela da obezbedi promenu strukture svoje privrede i industrije tako što je pustila tržištu da to napravi. Da li uopšte postoji svest o potrebi preokreta u Srbiji i da li ima volje sa promenama? Ja mislim da postoji svest. Vučić ima tu svest, ali nema ljude. Najprostije. Vrlo je prosta stvar. Vučić ima svest ili makar nije te ljude koje ima izneo na površinu. Ili nema dovoljno ljudi, ajde da budem još precizniji. Tako da ima pojedince, nema dovoljno i vidjet ćemo. Znači, svest ima, ali nije dovoljna svest, potrebno da neko tu ideju pretvori u delo. Lično opet vam kažem, da nije bilo Vučića, ne bi bio napravljen dogovor sa šejkom Muhamedom koji je dao zeleno svetlo da se uradi Air Srbija JAT Etihad aranžman. Ali da nije bilo mog tima, to zeleno svetlo bi bilo zeleno svetlo na papiru još 100 godina, da mi to nismo odradili u praksi. Sada je situacija takva da ima dobrih ideja, a nema ko to da realizuje. I upravo zbog toga ja očekujem da, drugo, postoje konflikti između SPS-a i SNS-a. To je vidljivo, makar meni koji znam stvari iznutra. Sećam se još dok sam bio u vladi, na retko kojoj vladi je Vučić ostao kad je Dačić vodio vladu. Jednostavno, sačeka da prođu kamere i odmah napušta sednicu. To ne može da opstane trajno. Hvala vam. Idemo na reklame i ulazimo u završnu reč. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju, pratite emisiju Bez cenzure i ulazimo u završnu reč. Evo, gospodine Dinkiću, Zrenjinski inicijativni odbor URS-a treba da preraste u gradski odbor. Kako ste zadovoljni dosadašnjim angažovanjem aktivista stranke u Zrenjini? Ja sam prezadovoljan, jer evo, početkom ove godine nam se pridružio gospodin Perica Kiridžić, koji je zaista preporodio naš odbor u Zrenjinu i očekujemo do kraja godine 1000 članova. Imali smo skoro ovde jedan skup gde sam zaista video pozitivnu energiju, jer bez ljudi sa pozitivnom energijom, sa idejama, sa kreativnošću, nemoguće pokrenuti stvari ni u mesnoj zajednici, a kamoli u gradu ili u državi. Perica je zbog toga i predložen sa moje strane da bude i potpredsednik celog pokrajinskog odbora i dobio je zaduženje da organizuje našu stranku u kompletnom Banatu. Sada može biti i paralela, to je po onom principu kada imate nekoga ko vuče, onda mu date veći teret, tako sam, međutim, ja imam to iskustvo, tako su malo Perici dali veći zadatak, veću obavezu. Ono što je jako bitno, mi smatramo da autonomija Vojvodine koja postoji u našem ustavu treba da se modernizuje, ali ne na način kao što to govore možda neki stari autonomaši, već na način da i Banat, Srem, Bačka dobiju određenu ulogu u okviru zakona o Vojvodini. A to znači da se određene ingerencije prebace i na ljude koji žive u Banatu, da ne može pokrajinska administracija da bez pitanja Banaćana odlučuje o sudbini vašoj ovde i da napravimo nešto što se zove u teoriji višeslojna autonomija, što znači da naravno postoji pokrajina Vojvodina, a u okviru toga nekoliko vojvođanskih oblasti, Banat, Srem, Bačka i grad Novi Sad kao posebna oblast, i da
poslanici koji se biraju sa teritorije Banata u pokrajinsku skupštinu istovremeno imaju još dodatnu ulogu i dodatni zadatak da se bave i banatskim pitanjima, odnosno da se vodi računa novac koji pokrajinska vlada ima ravnomerno raspodeljuje na sve delove teritorije Vojvodine i da i Banaćani se pitaju mnogo više nego do sada. Tako da se mi borimo za regionalizaciju i decentralizaciju Srbije, znači Zrenjanin kao takav treba da ima što više ovlašćenja, ali i Banat kao vojvođanska oblast i to je nešto što je specifično za Ujedinjene regione Srbije. Mi pravimo ekonomski program za Banat i agrarni program za Banat. Smatramo da agrarna politika takođe treba da se malo promeni. Kao što smo u industriji pre 5 godina rekli da nije dovoljno da proizvodimo samo rude i sirovine, nego da moramo gotove proizvode, tako i u poljoprivredi treba povećati budžet za poljoprivredu, ali ići ka stimulisanju proizvodnje gotovih prehrambenih proizvoda, odnosno na što veću finalizaciju, sad se stimuliše proizvodnja sirovina u poljoprivredi. Što je dobro, ali loše na dugi rok, jer se malo zarađuje. Poljoprivrednici treba više da zarađuju, nikad neće više zarađivati ako samo proizvode soju, kukuruz, pšenicu ili povrće, ako nemaju prerađivače koji će to od njih otkupljivati u većim količinama, izvoziti hranu i na taj način mogu i prerađivači i poljoprivrednici više zarađuju, a da Srbija više izvozi. Tako da sa nekim konkretnim merama ćemo izaći već u narednih mesec dana. Jedan mala promena u ovom programu za poljoprivredu, a u Skupštini ćemo se zalagati da se 5% ukupnog budžeta nameni poljoprivredi. Mi smo već videli neke stavke u budžetu Srbije koje su nelogične i neka sredstva koja se rasipaju. Umesto da se rasipaju, mi ćemo ih preusmeriti između ostalog i u poljoprivredu. Predlozima i amandmanima. Evo, za kraj razgovora, da kažemo samo kako vidite kraj ove godine ili eventualno početak sledeće, dakle koji je krajnji ishod kompletne situacije u zemlji i poruka građanima, naravno na osnovu svega toga? Ništa se specijalno neće desiti do kraja ove godine, početkom sledeće. Mislim da određena promjena može doći tek nakon vanrednih republičkih izbora, kada bi se napravila jedna dugoročnija i stabilnija vlada. Jer ova vlada očito ne može biti dugoročna, ne može imati ceo mandat. Bilo bi bolje da ima ceo mandat ako bi produkovalo rezultate, ali sve ovo što je sad najavljeno ne daje povode za optimizam. I posle toga se nadam da ćemo imati bolji sastav vlade, kvalitetnije ministre, koji će biti hrabri u praksi, a ne samo na rečima, da s jedne strane smanji administraciju, smanji birokratiju, ali s druge strane da podstaknu investicije i razvoj. Bez investicija i razvoja nema šanse da standard građana se poveća. A biti u vladi samo zbog toga da ste u vladi, a svesni ste da će se samo morati donositi mere kojima se ljudima smanjuje potrošnja, smanjuju plate, penzije, povećavaju porezi, onda bolje čovjek da ide da plete negde i da se bavi nečim drugim nego da sedi u vladi. Poruka građanima? Poruka građanima je da pokušaju da kada biraju, da ne glasuju samo za one kojim se sviđaju fizički ili čije reči im prijaju da čuju, nego neka pogledaju ko može da donese nešto konkretno za njihov grad, za njihovu oblast, za celu zemlju i za njih lično. I naravno, nije lako to odabrati. Ljudski je, opet kažem, i grešiti i u tim odlukama, ali na kraju krajeva, nažalost, mediji dosta utiču u tome, jer ljudi nemaju mogućnosti da se informišu ko je kakav čovek. Primer radi, ja mislim da to je neka moja najveća seta. Mene 99% građana Srbije uopšte ne poznaje. Kao što me, na primjer, dobro poznaje sadašnji Zrenjaninski odbor koji me video i u druženju i u razgovoru i na salašu. Nemaju priliku ljudi da upoznaju čoveka uživo, stiče utisak iz pete ruke. To je kao kada komši jedni drugi ogovaraju, pitanje šta je istina, šta je laž, ali to je tako, to je takvo zanimanje. Naravno, ja sam od onih koji su optimisti, Srbija ima
kao najveći potencijal ljude, ali su ti ljudi, nažalost, neravnomerno raspoređeni po različitim mestima. Najpametniji ljudi nisu u vladi, već najmanje stručni, i to je veliki problem. Međutim, to samo politika može da rasporedi, odnosno glasove građana. E, tu svako onda nosi svoj teret. Ali bez obzira na sve, ja gledam na budućnost Srbije sa optimizmom i verujem u naše građane. Hvala vam na razgovoru, hvala vam što ste bili gost emisije Bez cenzure. Hvala vam. Bio ovo Mlađan Dinkić, zamenik predsednika Komiteta vlade Srbije za saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i lider Ujedinjenih regiona Srbije. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz televiziju KTV. Bez cenzure.